Da, dečaci koji su potekli iz fudbalskog kluba Kosmet ne kriju to da su počeli svoje prve fudbalske korake u fudbalskom klubu Kosmeta. Obavezno kada dođu na nekom odmoru, obavezno posete i fudbalski klub Kosmet. Desi se da poneko od njih donese po 10-15 lopti ili neki lični poklon meni u vidu tih dresova, trenerki, patika i šta ti ja znam.